Regionalna privredna komora u Nišu ispunila je plan za ovu godinu, smanjila je troškove, a povećala prihode. Radila je i radit će na dolasku stranih investitora u ove krajeve. Od naredne godine postaje deo Privredne komore Srbije. Regionalna privredna komora u Nišu ostaje da radi sa 20 uposlenih. Ona će raditi isto one stvari koje je sada radila. Normalno neće imati pravni subjektivitet, to će imati Komora Srbije, ali s druge strane radit će možda i lakše, zato što će sva javna ovlašćenja sada biti dostupna svim članicama ovde u Nišu, što ranije nije moglo da bude. Tako da, verujemo, vreme će pokazati, verujemo da bi to trebalo da bude boljitak. I ove godine dodeljene su nagrade najboljim privrednim društvima za ostvarene rezultate u privređivanju i unapređenju menadžmenta. Stopa ulaganja, otvaranje novih radnih mesta i podrška komori osnovni su kriterijumi za odabir najboljih. Među njima jeste i dobitnik plakete preduzeća za proizvodnju medicinske opreme LMB Soft iz Niša. Mi imamo sreću da naše proizvode plasiramo preko nemačke firme koja ima jako agresivnu prodaju. Mi je pratimo razvojnim proizvodnjom i to je jednostavno tajna, da kažem, dobitna kombinacija sa kojom smo uspeli da i ove godine postignemo značajne rezultate. Među šest privrednih društava nagradu za ostvarene rezultate dobio je i niški aerodrom Car Konstantin Veliki. Nekad je grad plaćao, sada nama plaćaju da bi leteli iz Niša. Mi imamo sada 11 destinacija, 5 aviokompanije, 125.000 putnika, 4.000 tona robe. To je impozantno uspeh za ove prethodne dve godine. Uspeh možemo tražiti na jednoj strani u uspešnom menadžmentu i uspešnoj strategiji razvoja aerodroma Konstantin Veliki u Nišu. Grad Pirot stvara dobar poslovni ambijent, otvara nove fabrike, čemu pogoduje i izgradnja koridora 10. Značajan doprinos svemu tome dao je gradonačelnik Pirota, Vladan Vasić, koji je uz još dva pojedinca dobio plaketu i novčanu nagradu od 50.000 dinara. Doneli smo mnoge odluke koje su pozitivne za investitore, dakle oslobodili smo ih mnogih naknada, imamo i u toku eksploatacije objekata i u toku izgradnje su oslobođeni svih gradskih naknada, u toku eksploatacije objekata su gradske naknade i usluge javne komunalne preduzeća 50% povoljnije nego u redovnom radu. Za rezultate koje ih izdvajaju od drugih donacijama u iznosu od po 100.000 dinara, nagrađene su i tri škole iz Prokuplja, Pirota i Aleksinca i škola za osnovno i srednje obrazovanje 14. oktobar iz Niša.